Sezona je u punom toku, avgust mesec je, mi smo zadovoljni pre svega sa samom sezonom koja, da li će biti ono što smo rekli na početku sezone, među boljima ili istorijska, ne mogu da kažem, ali u svakom slučaju mi smo već prešli 50.000 posetilaca na gradskom bazenu. Faktor je vreme, da li će to biti ono što smo nekad imali pre par godina, 64.000 posetilaca, ne mogu da kažem, ali ja sam pre svega zadovoljan samom sezonom zbog svih ostalih okolnosti, to je da sve protiče u najboljem redu, da nam je sistem u funkciji, da nemamo nekih ozbiljnih problema.